Izračunajte visinu jedne stepenice na osnovu datih podataka. Ovaj zadatak je jedan od najlakših, ali čak 40% đaka nije umelo da ga reši. Najveći problem je što su koristili sve podatke, pa su visinu stepenika računali na osnovu širine stepeništa. Svrha celog testiranja je sposobnost razumevanja pročitanog teksta i primene znanja iz matematike i prirodnih nauka. Funkcionalna pismenost podrazumeva sposobnost učenika da na osnovu onoga što zna, što je učio u školi, da može da reši, da razmišlja i da reši neke probleme u svakodnevnom životu. Rezultati celog PISA testa pokazuju da svaki treći učenik zapravo ne razume suštinu onoga što pročita. A mi znamo da ta deca već u tom trenutku, znači, imaju ozbiljan zaostatak i da oni će verovatno imati značajne teškoće u daljem obrazovanju, u pronalaženju posla i uopšte u svojoj profesionalnoj karijeri. Međunarodni PISA test radi se na 3 godine, a u Srbiji su đaci prvi put testirani 2003. Rezultati služe tome da institucije izvuku pouke i poboljšaju obrazovni sistem. Ali u Srbiji napretka nema ni 16 godina od prvog PISA testiranja, čiji su rezultati takođe bili loši. Mi smo tu gde smo bili. Nije se nešto mnogo promenilo. Mi prosto nemamo kontinuitet. Mi prečesto menjamo pravac, znači malo levo, malo desno, malo gore, malo dole, onda nije čudo da na kraju budemo na istom mestu da smo i bili. Aktuelni ministar prosvete Mladen Šarčević kaže da se i od kada je on na tom mestu sprovodi reforma, ali da rezultati još ne mogu biti vidljivi. Zato što su deca obuhvaćena u prvom i drugom i petom i šestom razredu osnovne škole, jer idemo na svatine ovo istovremeno. Kada sva ta deca zaokruže krug i kada ta deca steknu 15 godina i prođu reformske cikluse, ta će biti spremna da u PISA modelu pokažu da imaju funkcionalna znanja. Ja ne vidim da se sprovodi bilo kakva reforma koja će dati neki ozbiljni rezultat. I u jednom trenutku mi više kao društvo nećemo biti u stanju da obrazujemo decu ovde, već ćemo ih slati kao nekad u 19. veku u Beč i Peštu. Znači, to su posledice sa kojima ćemo se mi suočiti ako se ovakav odnos prema obrazovanju ne zaustavi. Ministar smatra da je problem i u tome što se u obrazovanje ne ulaže dovoljno, jer, kako je rekao, to nije prioritetna tema u društvu. Suština rezultata PISA testova nije u tome kako je Srbija rangirana u odnosu na države regiona, Evrope i sveta. Ovo je pitanje kakve generacije izlaze iz školskih klupa, koliko se neguje njihov kritički duh i samim tim koliko država ulaže u svoju budućnost. Ovo je priča o tome koliko smo mi odgovorni prema sopstvenoj deci. O odgovornosti države prema deci, koje jesu budućnost ove zemlje, možda najbolje pokazuje to da se ni jedna politička partija prilikom pregovora o formiranju vlade nije otimala oko resora obrazovanja. Najvažnije im je bilo ko će preuzeti resore bezbednosti, finansija ili ekonomije. Znači, nije to oblast gde neko može u kratkom periodu da napravi rezultate i da se time hvali. Ako ne može da se hvali u toku jednog mandata, pa zašto bi političar to hteo da radi? Političar su potrebne stvari kojima će se hvaliti. Možda je političarima važno da se hvale, ali ono što ostaje kao činjenica jeste da od 2003. godine pa do danas ni jedan ministar obrazovanja ne može da se pohvali uspešnom reformom. Đaci koji su prvi test radili 2003. danas imaju 30 godina, a u suštini se ništa nije promenilo.